Evo nas konačno na vrhu, a i mislim da smo našli neki prijevoz dolje. Evo mislim da kako imamo prijevoz prema dole, malo već počinje Čukica raditi, nije mi svejedno, ali jedva čekam zapravo. Mama, volim te. Ne znam je li ovo dobro drži, Neven, daj me reci, je li tebi ovako labavo? Tu se meni čini da samo da... Ne, to je sve okej, nemaš brige nikakve. Dobro, ajde, bude vidimo. Ajde, čuvaj se. Ajde. Krećemo. Avantura počinje. Spreman. Rođen spreman. Ljudi moji, to je to. Uzletjeli smo. Ok, poletili smo. Predobro. Ovo sam preživio. Uzljetanje. Ne znam kako će Martin. Sav je bio u strahu da mu remeni nisu dobro zakopčani. Ali nadam se da će sve biti u redu. Još. Znači ovaj zvuk koji čujemo, to nije moje srce, jer vrijem da kuca brže od toga. Isuse. Žao mi je što vam riječima ne mogu opisati kakav je ovo doživljaj. Wow. Znači, skakala sam s padobranom i to je stvarno, to je bilo neopisivo, ali je prošlo u roku manje od 2 minute, ali ovo, kad vidiš ovaj krajolik oko sebe i ti si u zraku cijelo vrijeme, ne znam. Trenutno smo na 1700 metara i mogu vam reći da je osjećaj fenomenalan. Ide Neven već doma. Opa, Neven, sad ćemo vidjeti da li će sletiti treba ili u šumicu negdje. Op. Evo Nevena, vozi se ko lud. Ja šteta, dečki nisu uspjeli uhvatiti ove visine koju sam ja uhvatila. King of a castle, la. Mislim da polako se bližimo tlu i sad mi napetost već raste. Mogu vam reći da mi nije baš ugodno. Drveće je sve bliže.